koji ću pročitati, zove se Naša deca. Naša deca su bezočna. Naša deca su podivljala i mogu učiniti šta god im se prohte. Naša nas deca već odavno ne uzimaju za ozbiljno. Naša deca ne podnose provoke. Naša su deca savršeno socijalizovana. Mi imamo eventualno jednog, dva prijatelja, a naša umrežena deca imaju ih na hiljade. Naša deca nisu upoznata da su se koferi nekada nosili u ruci. Naša deca su naš nerazum koji nas opravdava. Naša maloletna deca veoma su zabrinuta za budućnost svojih roditelja. Naša deca žive u podzemlju i svojom divljinom upravljaju sve. Ali naša deca nemaju nečistu savest. Reči naše dece imaju težinu i mi ih slušamo ponizno, skriveni iza zavese. Strašna je moć koju nad nama imaju naša besmrtna deca. Sve što čine naša deca vredno je divljenja. Naša su deca nastala iz brakova u koje smo uleteli naslepo i upravo zato mi smo nesrećni roditelji naše srećne dece. Mi smo sačinjeni od toliko lomljivog materijala da smo našu decu na vreme uverili da su iskusnija od nas. Nismo više ono što smo. Nismo više ono što nikada nismo bili. Zalud smo se ponadali da našu decu hranimo za uzvišena dela. Mi smo za našu decu tek lažne očiglednosti. Takva su naša deca. Drugačiju ne možemo ni imati. Ipak, naša su deca stubovi ovog hrana. Naša deca su naša mala izbavljenja, naša tačna tela u kojima će nastaviti da kucaju naša srca. Naša su deca tu, među nama, nezaposlena i u besparici, srpski rečeno. Samo da se naša deca ne zastide naše ljubavi. Naša su bespomoćna deca u usud koji će nas utešiti pre nego što dospemo u mrtvačke sanduke. Tek tada naša deca će nas razumeti i više nas neće pozivati na odgovornost. To su naše deca.